Dobrodošli nazad na moj kanal. Kao što možete da vidite, pozadina je promenjena. Već duže vreme planiram nešto da promenim, međutim nisam mogla da nađem kadar koji će dobro izgledati zato što mi je važno dnevno svetlo i uvek sam sedela ispred prozora kako bi mi kvalitet videa bio najbolji mogući. Međutim, nedavno sam kupila novi telefon, tako da sada imam bolju kameru. I sada mogu nekako malo i da se pomeram. I dalje mi je naravno potrebno dnevno svetlo, prozor mi sada dolazi ovde otprilike, ali nema, čini mi se, nema mnogo senki sa ove strane, tako da mislim da će ovaj kadar biti ok. Vi meni pišite kako vam se dopada ovo okruženje. Ako bude dobro izgledalo, ja ću ga povremeno malo menjati, odnosno stavljaću ovde neke drugačije stvari kako bi to bilo malo dinamičnije, kako ne bi bilo sve isto uvek. Svakako, uvek se trudim da radim na kvalitetu svojih videa i već dugo planiram da uzmem novi telefon i sada sam ga konačno i uzela. Tako da, osim što sam promenila pozadinu, nadam se da mi je kvalitet videa bolji, a takođe, ono što mi je još važnije, kvalitet zvuka. Vi mi naravno pišite u komentarima kako vam se to sve čini. Ja držim sad sebi fige da sve ispadne kako treba. Neću sada previše da dužim sa tom pričom. Rekla sam vam, presrećna sam zbog toga i to je to. A sada ćemo da krenemo sa potrošenim proizvodima. Kao i uvek, neću ići nekim posebnim redom, nego ću da vadim stvari iz ove moje velike kutije za potrošne proizvode i da vam govorim svoje konačne utiske o samim proizvodima. Pre svega, potrošila sam još jedan aktivni kiseonik. Znate koliko ovo volim i koliko smatram da je ovo korisno i da svako treba da ga ima u kući. Ja ga najviše koristim za lice, ali može da se koristi za 101 različitu namenu. Pisala sam na blogu post o ovom proizvodu još pre više od godinu dana, tako da ću vam ostaviti link do tog posta, kako sad ne bih previše dužila o ovom proizvodu, jer sam ga spominjala zaista veliki broj puta. Zatim potrošila sam ovaj Balain gel za tuširanje. Ovo je Magic Fairy Tale sa magnolijom i malinom. Predivno je mirisao. Imam isti ovakav, odnosno iz iste kolekcije, losion za telo. Njega imam još malo da potrošim. Međutim, evo, ovo je potrošeno. Predivno miriše. Ja volim ove Balaine i gelove za tuširanje i losione za telo i smatram da su super za tu cenu. Sljedeći potrošen proizvod je Essence-ova maskara Volume Stylist. Volela sam ovu maskaru i imate moju preporuku za ovu maskaru. Zaista je super, a košta 419 dinara. Čini mi se, četkica izgleda ovako. Stvarno nemam nikakvu zamerku na nju i baš mi se dopada, tako da svakako imate moju preporuku. Zatim potrošila sam i jedne kene kapsulice. Vrlo je moguće da ću da naiđem na još koje pakovanje, ali znate da se one uvek pojavljuju u mojim potrošnim proizvodima, takođe i u haul videima, pošto ih konstantno kupujem. Zatim ovdje imam ovu M Beauty masku koju sam takođe spominjala mnogo puta i mislim da mi je bila prošle godine u favoritima godine. Uglavnom, reč je o ovoj foliji srebrnoj što ide ispod očiju. 100 puta sam je hvalila, znate da je obožavam. Super mi hidrira to područje i blago onako prosvetli, pošto je to i funkcija i stvarno to i radi. Još jedna M Beauty maska je potrošena. Reč je o ovoj sheet maski za lice za hidrataciju sa hijaluronskom kiselinom. Ovo je odlična maska i ovo je maska koju ću opet kupiti. Koristila sam ovu i onu u zelenom pakovanju, ovako isto izgleda, samo je zelena, koja je sa aloe verom. Jedna i druga su fantastične i jednu i drugu ću opet kupiti i zaista imate moju preporuku. Imam ovde sada od gore nekoliko proizvoda za kosu, pre svega jedan suvi šampon. Ovo je ovaj Sabrina, ne znam koliko možete da vidite pošto se svetlo odbija, sa keratinom. Ne piše ništa više posebno. Ovo imam baš dosta dugo i u početku mi se, kada sam tek počela da ga koristim, nije ni malo dopao. Ali to je zato što ga nisam koristila baš onako kako bi trebalo. Odnosno, ja bih naprskala ovaj šampon kao i svaki drugi na razdeljak i tuda gde mi se kosa inače najviše masti. I onda bih utrljala to. Međutim, kako bih ja to utrljala, meni bi previše nekako ostajao taj beli trag i izgledalo bi kao neka perut i ružno bi izgledalo. Međutim,
Kasnije sam shvatila da je potrebno kada naprskate ovaj suvi šampon da ga ostavite 5 do 10 minuta da vam stoji samo tako. Dakle, samo ga naprskate i ne dirate 5-10 minuta kako bi on upijao svu tu masnoću i onda tek da uzmete da utrljate prstima i da se očešljate i onda zaista odlično služi i nema nikakvih problema sa njim. Mislim da mu je cena oko 1100 dinara. Da li toliko vredi, stvarno ne znam. Mislim da ga neću ponovo kupiti zato što za 400, 500, 600 dinara maksimalno mogu da kupim Batist i radije ću njega uzeti. To je bio taj suvi šampon. Sljedeće je maska za kosu koju sam vam također spominjala više puta. Reč je o ovoj Kalos keratinskoj maski. Baš je dugo imam. Ostalo mi je bilo za nekoliko korištenja i to je stajalo mesecima dok nisam poludela jer mi je stvarno zauzimala puno mesta u kupatilu i odlučila da je potrošim već jednom. Ove su maske koje koštaju oko 300 dinara, možete ih naći i za 280-250, zavisno gde ih kupujete. Ima ih po lokalnim parfumerijama, tako tim prodavnicama, kako Bojana Taste of Fashion kaže, po praškarama. Možete ih naći i po pijacama, pošto ih donosi iz Mađarske, jer je Kalos mađarski brand. Ne možete da očekujete ništa posebno, međutim može lepo da vam zagladi kosu i da možete je koristiti umjesto balzama, prosto ogromna je količina i svakako ću je opet kupiti nekad u budućnosti jer mislim da odlično može da posluži u kombinaciji sa nekom drugom maskom ili kao balzam ili slično. Videla sam na jednoj Facebook stranici, neko je napisao, ne mogu da setim kako se tačno zove Facebook stranica, da li je ženska posla ili tako nešto, da su napisali da ako ne znate šta ćete sa ovom maskom da je koristite za brijanje nogu, ja verujem da to može odlično, odnosno da ona može da odlično da posluži i u te svrhe, nisam probala, ali su me baš nasmejali kada sam to pročitala. I još jedna maska za kosu jeste jedna o kojoj sam vam skoro govorila, to je ova zjajina sa kozijim mlekom. Već sam vam rekla da mi je okej, ali da me nije oduševila. Međutim, imamo jedan plot twist. Prekjuče kada sam brala kosu koristila sam ovu masku, međutim koristila sam je u kombinaciji sa šamponom iz iste linije. Ja sam vam u prošlom videu utisci o novim proizvodima rekla da ne koristim šampon zato što je namenjen suvoj kosi koja je bez sjaja ili tako nešto i očekivala sam da mi neće odgovarati, međutim neki đavo me je preksinoć naterao da je probam, nešto me je dozivala. Tako da sam odlučila, rekao, hajde, neće mi ništa faliti jednom da operem kosu tim šamponom, inače mama koristi ovu kolekciju. I ne mogu da verujem da mi se toliko dopalo. Meni je kosa bila predivna, posebno mi se dopalo dakle, u kombinaciji sa ovom maskom. Tako da ako vam se slučajno ne dopada maska ili vam nije nešto posebno, probajte u kombinaciji sa šamponom iz iste linije, jer zaista se vidi da ih treba koristiti zajedno, da su stvoreni da se koriste zajedno. Tako da mi se sada malo više dopada nego što mi se dopadala do sada. Ja ni tada u tom videu o utiscima o novim proizvodima nisam imala neku zamerku na nju, ali mi nije bila ništa specijalno. Ali kažem, otkako sam je probala zajedno sa šamponom iz iste kolekcije, stvarno mi se sviđa. Tako da ću još par puta koristiti istu kombinaciju, pošto imam još jednu ovu masku u kupatilu. Pa ću vam javiti svoje utiske ako se nešto promeni. Kažem, nisam mogla da verujem da mi odgovara i da mi kosa tako lepo izgleda. Pogotovo mi je super izgledala kada sam je opeglala. Ja inače kosu ne peglam često, međutim peglala sam je preksinoć i stvarno sam videla da je onako mekanija i lepša. To je verovatno zbog tog keratina koji sadrže i šampon i maska u sebi. Dobro, idemo dalje. Potrošila sam i ovu penu za ruke. Ovo je, dakle, krema za ruke u obliku pene. Ovo je ona kolaboracija nemačke blogerke sa DM-om, dakle Bilu ili Bibi Loves You. Mislim da ovoga nema kod nas. Kod nas ima onih pena za kupanje od ove blogerke, da tako kažem. Ova pena miriše, odnosno mirisala je na kajsiju i bila mi je skroz okej, nemam nikakvu zamerku. Mada verujem da bi ovo dosta više koštalo nego neke redovne pene za ruke, odnosno kreme za ruke, zato što znam da i njene pene koštaju recimo 700 dinara, a Balejine su 200-250, tako da verujem da bi i ovdje postojala neka cenovna razlika. Potrošen je i ovaj zjaja gel za tuširanje sa kašmirom, ovdje ima pola litra i stvarno su super ovi njihovi gelovi, kremasti su, super mirišu, ovaj je baš dobro mirisao koliko se sećam. Da, ovo je baš onako neki parfemski miris totalno. Svidela mi se
Kupke kupujem po nekom pravilu šta mi se, koji mi se miris sviđa ili šta želim da isprobam, tako da možda ću ovo kupiti opet u budućnosti, možda i neću, nije sad da moram da je imam, ali je stvarno bila dobra. Nešto se naoblačilo napolju, nadam se da me dobro vidite i dalje. Još jedna kupka je potrošena, reč je o ovoj Niveinoj Care and Relax sa mirisom hibiskusa i sa ekstraktom Mellow, ne mogu da se setim šta je Mellow, ako se setim napisaću. Uglavnom, predivno je mirisala, ova mi se baš dopala, ovu ću verovatno ponovo kupiti. Ako se pitate kako toliko brzo trošim kupke, to je zato što ih ne koristim samo ja, nas je petoro u kući, pa kako ko koju dohvati, zbog toga se tako brzo i troše. Zatim potrošen je i ovaj Listerine Zero, njega vam spominjem zato što mi je ovaj omiljen i nekako nije toliko jak, odnosno nije prejak kao neki drugi, a radi također odličan posao kao i svi ostali i zbog toga mi je omiljeni. U ovom nema alkohola, zato je zero i zato nije toliko jak, a kažem odličan je i njega ću sigurno opet kupiti. Našla sam ovdje još ne jedno nego još dva pakovanja Kene kapsulica, znate koliko ih volim i znate da ih godinama već koristim bez prestanka. Potrošena je i Catrice kamuflaža, ovo je dakle tečni korektor u nijansi 020 Light Beige. Izgleda ovako i ova je nijansa, zapravo nijansa mog tena negde. I ovaj korektor mi je odlično služio za pokrivanje nepravilnosti. Stvarno je dobar, jedan od najboljih korektora koje sam ja u životu koristila. Čak sam mu i stoper izvadila kako bih iskoristila ostatak proizvoda koji je ostao, dakle, unutra zarobljen. Pošto je sasvim nemoguće, pošto je prosto nemoguće da se iskoristi sav proizvod dok je stoper još unutra. Još jedan proizvod koji obožavam i koji sam kupila 100 puta jeste ovaj Multi-Active gel za dezinfekciju ruku. Evo imam novi ovde. Dakle, morala sam da kupim, bez tog proizvoda stvarno ne mogu. Uvek mi stoji u torbi kad negde idem, a kada ne idem stoji mi ovde gore na polici i prosto kad mi zatreba samo ga iskoristim. Ovaj volim najviše zato što mi ne isušuje ruke i super miriše. Zatim još nešto za ruke jeste ova kremica koja mi je također stajala u torbi. Planet Spa, dakle Avonova kremica od 30 ml. Čini mi se da je ovo sa arganovim uljem. Skroz dobra kremica, super mi je poslužila i svakako ću, ako naiđe neko sniženje ovakvih kremica, opet kupiti jednu za torbu, pošto je ova količina savršena za torbu, dakle nije prevelika, neće vam biti teška, a opet imate kremu za ruke uz sebe, naročito sada kad krenu hladni dani. I imamo još ovdje tri testera. Prva dva su Evelyn, izgledaju ovako i ovo su njihove kreme protiv celulita. Dobila sam 4 testera, međutim, do sada sam probala samo dva, druga dva još uvijek nisam. I od ova dva, dakle, imamo ovu zelenu Slim Extreme 4D i imamo Slim Extreme 3D. Ova hladi, ova greje. Više mi se dopala ova koja hladi, nekako svidio mi se taj osjećaj hlađenja, nije prejak, a skroz onako nekako, ne znam, čudan je, ali opet prija. I pritom rezultati su stvarno vidljivi odmah, koža vam je zategnutija, međutim to nisu neki rezultati koji su dugotrajni, nego je to onako trenutno zaglađen izgled. Tako da ja svakako sa jednim korištenjem ne mogu da vam kažem nešto mnogo, ali ukoliko naiđem na ovu kremu kada mi bude trebala krema protiv celulita, ovu bih svakako uzela zelenu. Ova crvena mi je bila također ok, opet kažem, ne mogu da vam kažem mnogo toga jer sam isprobala samo tester i to je bilo za jedno mazanje. Što se tiče ovoga, ona greje, međutim to nije onaj prejak osjećaj da vas peče, ali opet se oseti i oseti se nekih možda 20 minuta. Također video se taj trenutan efekat zategnute kože, ali kažem to nije neki trajni efekat. I posljednji proizvod za ovaj video je dakle također tester, Multi-Active Biological noćna krema za sve tipove kože sa avokadom, uljem jojobeša, puterom, medom i sojom. Dakle, ovako izgleda. Znate da sam u prošlim potrošnim proizvodima govorila o dnevnoj kremi, onaj u crvenom pakovanju, ne sjećam se sa čim je ona tačno bila i nije mi se nešto dopala. E, ova mi se baš sviđa, nije uopšte ni onako previše jaka, ni previše masna, nego baš mi je prijala, tako da ova mi se dopada i nju bih možda i kupila.
Toliko od mene za danas, hvala vam na gledanju. Za kraj želim samo da vas podsjetim da učestvujete u akciji Čepom do osmeha, da skupljate plastične čepove i da ih nosite na mesta u kojima postoje kutije, dakle za prikupljanje istih. Možete ove kutije pronaći u bilo kojem DM-u, ima ih po osnovnim školama, po srednjim školama, na fakultetima, zaista na mnogo mesta, tako da mislim da svako može da pronađe neko mesto gde može da odnese te čepove. Zaista smatram da je to onako vrlo human gest, a uopšte nije nešto zahtevno. Znate da to uvek spominjem u svojim potrošenim proizvodima. Toliko od mene za danas, hvala vam na gledanju, lajkujte naravno ovaj video ukoliko vam se sviđa i pretplatite se na moj kanal, ostavit ću kružić ovde. I da, za kraj da vas podsjetim još jednom da mi pišete kako vam se dopada ovo okruženje, ovaj kadar, da li vam je zvuk sada bolji, da li vam je slika ok, da li je dovoljno svetlo, pošto kažem nisam ispred prozora trenutno, tako da nisam sigurna kako će ovo izgledati, ali nadam se da će biti dobro. To je to od mene za danas, vidimo se za nekoliko dana u novom videu. Ćao! Da ne dužim sada o tome. Ćao! Ne deri se. Međutim, imamo jedan plot twist. Jako zanimljivo. Šampon iz iste linije. Ja sam vam rekla kada u...